Katrīna? Sadēties 15 tāliešņi ir došoma, tas mums ir dogovorlu pola 10. Jāsam iz Bāclovu, pumie smeče. Pomela sam hodnik i tu već ličina nešto jeste. Ovo sam ja. To sam i maskirana. Moram ima puno prašine. Tako da moram da se zaštitim. Zato. Hodnik sam samo reći malo sredila. Halba još nema, kasnije 45 minuta. A ja nikad ne kasnim. Uvijek ispoštujem ljude i dogovor. Ćao, vidimo se kasnije.